U to vreme je najveći problem bio i najviše se radilo ta saradnja sa medijima. I recimo, kako se to menjalo? Či mi smo tih prvih 10-15 godina, s obzirom da smo radili, od početka smo vrlo brzo osvojili te neke velike klijente, Coca-Cola, Philip Morris, koje su strašno bili osjetljivi na novac, na slučajno da neko iz njihovog tima, pogotovo iz PR tima, ne dođe u situaciju da bilo kakav novac daje novinarima. Mm-hmm. I mi smo stvarno od prvog dana vodili računa o tome i to je bilo onako striktno da ne sme niko od naših ljudi ni da pomisli, a kamoli da ponudi nekome 10-20 evra, što je u to vreme bilo vrlo popularno da novinaru daš 10-20 evra da ti on pusti neki tekst. Mi smo to imali kao najstrožu zabranu i nismo uopšte o tome smeli da pomišljamo. Kako onda funkcionuje sa ti PR članci? Tako što u to vreme pogotovo je bilo daj zanimljiv članak, daj zanimljivu priču i tad je to prolazilo. Mnogo više nego danas. Danas je potpuno jedna druga dimenzija, kao što i sam znaš, zato me tako i pitaš sad čudno. U to vreme to uopšte nije bilo čudno. Tad u to vreme je bilo blam. To vreme je bilo za najveću osudu kad neko od PR-a iz PR sveta da novinarima neki novac da bi se, čak nije tad moglo ni novac da se da redakciji, firmi, nego je to bilo ispod stola, a ako se radilo za firmu, to je bilo 3-4 puta skuplje, dizajnirano sa svih strana, dakle da bode oči da je to PR tekst, dakle native advertising da. U to vreme nije da nije postojao, nego to je bilo zabranjeno, niko nije smio da pomisli o tom. I 20 godina kasnije, sada, sav naš biznis je u tim nekim vrstama partnerstva sa medijima, jer više, pa skoro da nema ništa više besplatno, nego moraš jednostavno da napraviš neke zajedničke stvari sa medijima, gde će i mediji naći svoj interes finansijski, pored onoga što će biti otvoreni za neke naše dobre priče i za naše neke teme. Što s jedne strane, ajde da kažem, menja način rada, a s druge strane, otvara na mogućnosti da kontent bude u prvom planu, a ne reklama, ne imidž.